ne bilo šta. Ja sam te pitala, ja sam pitala Filipa, bila igra istina, ja nisam znao što da pitat, stvarno nisam upućena, mnogi priče niti me zanimaju, one neke priče. Istina. Istina? Daj meni zini. Ja sam postavila pitanje Filipu, čisto, to mi je palo na pamet, jer sam vidjela da dosta puta priča s Kristinom tamo u onom delu, to je bilo još ljudi su oko njih. Na West Side-u. I onda sam ga ja pitala kao zašto prođe toliko vremena s njom, znači ništa, stvarno ništa, ne napravim da prođe bilo šta. To mi je palo na pamet, niti mislim da se uložen u niti daleko, ona od devojka ima dečka, izvinjam se ako sam napravila neki pravo, to sve što mi je rekla, to mi je stvarno bezvezno pitala. Se izvinjaš kad... Pa ne, nego malo prije mene rekao kao da je zbog toga krenulo sve to. Brate, mi jednom trenutku nismo pričali, ti nešto dobacivala. Ništa, stvarno, jedno sam to pitala, nisam znala što da pitam, to mi je palo na pamet i to je sve, apsolutno mi više nisu ta priča, nisam pominjala. Ja živiš, jebote, ja ništa ne znam ti. Eto, to je to, nemožda. A možda Kristina želi da kaže nešto s obzirom da ti je prišla sad? To mi je novog fejka. Ona da kaže, nema šansu. Pa ne, krenulo je sve, krenulo od toga, mene je u stvari već mjesec dana Miljan zezo za pitanje. Nije ti Miljana, ali, ljudi, ali to niko nije čuo. Evo kaži, što nije za solo. Čekaj, gdje će sad po kogu? Ide sad po čokoladi, frice tamo. Ali to niko nije čuo. I uglavnom, čudilo me da niko još nije pitao za njega, s obzirom da on meni samo gleda i piće, ovdje piće, ovdje piće. A šta da ti govori za Filipa? Da će mi biti dečko. Dezao se, nebitno. I sad to prošlo da prestaje on to da radi i odjednom, ja sam sedela ovdje, Fića je bio tamo. Ne, pre toga. Rekla je Luna za Filipa, što ti se muvaš tamo oko Kristine, nešto ti se sviđa, nešto tako bilo. I onda je krenula igra istine i onda ona pitala njega za to. Onda je on ustao i prokomentarisu, to smo gledali. Da se ne ponavljam, i tako je krenula i onda je krenula priča po celoj kući o tome i naravno ja sam rekla da smo mi stvarno prijatelji i ne želim uopće da prestane se družim sa njim. Mi se ozbiljno upucala sam ja, kako sam. Miki ima ozbiljnu žvaku, ali ja sa Filipom stvarno se družim i neću prestanu da se družim samo iz razloga neprijatno mi je sada iskreno, zato što svi pričaju o tome, ali mi je krivo, zato što nas dvoje stvarno... Stvarno smo počeli ono baš non stop da se družimo i primjenjamo društvo, ali zaista kao prijatelji... Ona ja rekao! Ne, samo da kažem, ovdje svako muško žensko prijateljstvo mora da se nešto dešava. Janjušana, Jackson, Zorana, Filip i Zorana. Dobro, ali... Jackson i Dragica, Luna, ne drkaj pojmove. Jackson, Dragica, Janjušana... Tako je priča. Pošto ja spomenem. Samo sekund. Evo samo kad se završe ova emisija da rezerviše samo nu riglu u njemu gore u čošku. A što je besta? To je nešto čošku. Samo za Bogdanova glava da se pomedi na čošku. Uglavnom, krenula je ta priča iz zezanja. Malo tiše, malo može, malo tiše. I ja sam rekla, ja... Ček sam malo, Žiža. Ja sam rekla baš Luni danas, kad smo tu stajale za ringlom, rekao, ja sam mi rekao, kanalila sa igrom istine, zato što sad su svi krenuli da pričaju o tome. Ali, u svakom slučaju, oni jasno prijatelji, mislim, naravno, i ostaje na tome. I tako će biti, mislim, što se tiče moje strane, ograđujem se od svega, ljudi znaju da ja imam dečke, jer sam zaljubljena i da me ništa niko drugi ne zanima, pa...